se misliš svirat ćemo sad. Bravo, bravo Gego! Bravo Gego! Bravo Gego! Ovo je bio ofsajd, bre. Ti lud sudija je, jebote. Lopta ide unazad, on svira ofsajd. Lopta unazad ide, jebote. Ne ide unapred. Bože, me sad. Pa kako može da bude ofsajd, bre? Alo, lopta ide unazad, bre. Čovjek totalno nema. Kako si bre u pravu? Pa da. Aj. Pa daj nemoj svirati sve i svašta jebote. Minut. Četvrk, pet. Pet. A gdje ćeš tu, tu stranu, Vujo? Mjesto napolje, on unutra. Oprosti mu, brate. Poljubi ga još.
Lijepo te onda to je. O Bože me saču. Radi ovaj dečko je. Ja ne znam. Danas je pogubljen. Pa on je pogubljen već 5 utakmica unazad. Pa nisam ja gledao. Rađu bio, no što. Njega sam, brate. Hajde, Gega igra! Gega! De Gega. Hajde, šut. Ajde, Galić uredi da daš gol. Imaju oni visoki, jednu dvojicu, a možda i trojicu. Gde si parkirao, tvo mesto? Kod pumpe. No, no. A kod pumpe? A nešto ono što ima kao parking onaj mali. Čime je Filip? Filip sa Stefanom došao. Da. Oni su valjda u Adamovu. Da, da. Bravo, bravo. Vuci! A sad je gotovo, mlađi, sad je kasno. Daj mlad, sastavi to. To si mu dodalo. Stefan počeo da dodaje. I to precizno. Ne mogu da verujem, da. Daj, Cane, jebe ti, budvar. Pa daj loptu, čoveče, jebo te, kad vidiš da... Tako je, Luka. Jedan jedini što je
imaju rezervu. Da. Imaju više. Pa da. A da, mi imamo pilju i backa. Gde ti pilja? Eno ga pilja, zagrava se. A pa nisam vidio. Da, da, igrao pilja. Da, igrali su i oni i ovaj bre. Mare igrao protiv Ravne Gore. Odvijek. Da, da, i pilja otkud i Mare su ušli. Onda, otkud Mare? Pa, napustio, prestao da trenira. Nije više trener. Gde bio, zemlju. Aha. Ne radi više. Jeste faul. Da i pusti dvojicu, brate, jebote. Sad će da mu da povratno na šut. Pusti mu, pusti mu, bre! Sve bolje. Mm-hmm. Sve bolje, bar ja pokusim. Jeze, dobro je, dobro. Da li, Gjega je mnogo. Da, baš ono. Sada. Ajde, Cane, daj ga, jebote. Mogu ga podigne, bre, jebote. Podigne kako hoće, namestio se. Kod prečku. A ima šut. Dobro. Da. Gorna, bre, šta gledaš, bre? O, Bože, Gega, udari ovog lopta u glavu. Jo, bre. Kako ga vuku? Nije mnogo. Pa nije mnogo, ali padne na naočare i onda... Sudija, ti si smešan, bre. Ne da si glup, nego smešan je. Nemoj nikad više to da obučiš. Kaže korak nazad, jebote.
Pa jebote, znači na 50 metra od gola korak nazad. Da. Sad šut! Evo ga opet, ovaj, Vojvoda, opet Vojvoda tu. A, je Vučinić, kako se zove. Ne znam, da mi je tamo treći od desna, iza sudije. Aha, što gleda nešto na telefon. Ma da. A onaj bre, Vojvoda, Vučinić, kako se zove, nemam pojma kako beše mu ime. Gala. Pa glavom idi Gala, gde ćeš nogom, to je. Ali je lepo, lepa je klima. Znaš koliko je lepše? Da gore, pa da. Koliko je lepše? U, dobar centar šut. Malo je jak. Kišobran. Edim. Morat ću ja kišobran da otvorim. Ajde, sam, ajde. Šutiraj, Filipe! Niko da ne priče. Dobro, faul, dobro, šta je sad? Mrtav, opet. Daj, bre, ne zajebavajte više sa lekarom, jebote, stvarno, jebote. Što igraš futbal kad ne možeš? Kad ne meneš. Pogađamo ko će ti izaći. Ovi mali devetka. Ili Cang. Što je meni pre na Cane to liči? Po meni pre Cang. A možda, ne znam. Da, ili Fića ili Cane, da. Da, da, šuma je. Nije hala, već je šuma je. Da. Kako mogu da daju? Mislim, to vidiš kako može na Nadi da... Fića malo izbaci. A ne, nije. Luku izbaci. Luku? Ne mogu da verujem. A, vratio. Da vrati. Da vrati Gegu pozadi, a... A šta će Pilja da igra? E, igra Pilja naprijed. Ali u veo sam gledao.
svakako. Pa ideja. Odličan si. Ajde, Gego! Evo ga, opet ova. Samo sad nije uspelo. Ajde, pilja. Ajde! Pa daj ga, bre, Vujice, bog te video. Pa pogodite loptu, jebo se, bok. Hvala, bre! Šta vam je? E, moj, Vujo. Celi ti pogodom. Nic. Ha? Mogu da pogode loptu, nit gol je. Alo, samo pogodi da nema golman. To je još bolja prilika bilo nego onaj što je promašio. Ona je bar visoka, da, treba da plasira. A ovom je lopta bila na zemlji. Da. Uradi, dete, bog te vidio. Ja, ne razumem, stvarno. Pa ne, pogodio je, pogodio je. Ma preko, pre! Jao, jebem ti sunce! Pa ne mogu da verujem. Dobit ćemo gol! Pa dobit ćemo gol. Piljo igra! Pazi, Piljo! Pa reci mu, bre! Ruka je to bilo. Bravo, mlađe. Stefan, dobro. Zavio se klizno. Uopsi, pa si... Ideš! Ideš!
jebote, hvala Bogu da uđe u pičku materinu više. Jebote, iz 50 šansi dadu smo gol je dobio. Ali igraju lepo. Pa je. Mislim, igraju lepo sada. Ne razumem kako je ni podigno. Malo je podigno sada. E, Bujo Talijanu jedan. Dobro, pazi, lepo je utrčao. A jeste. Dvadeset osmi minut. Ne, ne, nije smeo ovom, Cane je bio ofsajd. Bio Cane u ofsajdu. Pa daj bre, Fićo, pogodi loptu, jebote. Pazi leđa! A Boža igra, bre, tako je. Kažem som, da. Koliko? Odvim. Digni glavu, Filipe. Šta je? Šta da ti svira? Penal, penal. Ajde, Fićo, daj gol je. Tako je više. Tako je. Tako više, brate mili. Ajde, iznesite dedu s igrališta, brate mili. Nije on mate. Pa dobro. Nije uopšte mate.
očito ili nespreman, razumeš? Pa ima on 40 godina, šta ti je, Bobi. Ovo deda? Pa dobre, Bobi. A, ne, ja sam mislio ona... Ne, ma jok, ovo je bre, Bobi. Koliko bi trebao da trenira za te godine. Da, samo održi, razumeš? Pa znam, a koji ćemo da to djavo? A da li je neko klinicu sigurno? Da, verovatno. Dobro, nije to kraj, još jedin. Ne, više od 10 minuta. Da, 33. minuta. Idi, Filipe! Ovo je po dečko brani, mogu ti reći. Od ovih golova. Pišo, ajde, pišo. To igra jebote, ambulantna kola ulazi. Ajde. Polako, polako, od noge! Bravo, Božo! Sudija lud je, Mateo. Oj, sudija lud. Definitivno lud je. Zašto čovjeku dade žuti karton? Kome to da? Samo na ovoj četvorci. Ja što mu prigovaro? Ne, kao za neki faul ovdje. A, nad ovim Galićem? A na Gal? Galom, Galom. Svoj. A dobro, mislim, mogu... Pa, da. Aj, Backo, da daš gol. Odlično. Svaka taka. Ne to bre. Uja ga i isa. Prepona. Thank you.
Dobra, dobra, njihova. Pa ne, pa ne, nego ne može da se da, da tu se da se zagrebaju za vreme utakmice, pa kako smeju da se zagrebaju za vreme utakmice. Vuja. Ovde ne zna ko je lud. Jasno kako, kako on to ne zna, a ne, ali kako... Ne, on se još buni, što je najsmešnije. Još se buni, pazi, on se buni. Idemo ja i ti da se prošetam. Ovako dijagonalno. Da. Čudno. Napusti je bre, ode u golov. Pa tako nekako, da. Po prilici. Filip igra. A sad ne. Ej bre, Filipe. Aj, Backo, Pa što mu nije dao prvu?
bio ofsajd, bio ofsajd. Bio je. Bio basko ofsajd. Je lepo bilo za akciju. Aj, Backo. Evo ga. Ja! Pored golmana. A, da. Moje igra, dobro. Dobre, hajde. Hvala, ljudi. Hajde, da igra. Tako da stao. Kad si rekao da ideš u Bosnu? U sredu i četvrtak. U sredu idemo, u četvrtak se vraćamo. Aj, jo. To je najgore opcije. Pa. U sredu idemo u Banja Luku, pa popodne moramo da odemo u Sarajevo, pa da sam u četvrtak u Sarajevo, pa onda da se vratim u Banja Luku, da pokupim kolegu, pa za Beograd. Ima se navozan. Al bar ću da redem ćevape u travniku. To je jedina dobra stvar. Ne! I go! A jebo vas! Da vas jebo! Čisto za jebanci. Čisto za jebanci. Pa da bi se natezali. I sad će ovaj da produži jedno 5-6 minuta, sad što... Pa, produžit će zbog ove dece. Ajde, Can. A kad bi Cane potrčao je... Kad bi Cane potrčao malo... A nije, tako od noge. Tako bre. Ajde. Bravo, Cane. Bravo, jo. Bravo, Cane. Dobro je, dobro je, Cane. On još nije pokazao. Ne. Sreća što on ne zna. Leđa, Piljo! A mlad je Naučić. Mlad je Naučić. Da. Ajde, Piljo, daj ga. Gde je krenuo u dribling? Nije vidio čoveka. Bravo, Bozo! Bliže njemu, bliže! Ne! Ma jedi bre! Jesi normalan? Penal, čist penal. Pa da li je normalno?
Ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Umesto da im pet komada stavimo. Aj, Stefano, brani ovo. Izvodi, tako se izvodi. Šta pili objašnjava? I sad će svira kraj. Продолжение следует...